Gruzinska bajka. Bajka u izlečenom lenjevcu. Bio je jednom nekakav redan kovač, ali sin mu beše velika lenština da mu nije bilo ravno u čitavom svetu. Iako je već napunio 20 godina, nije znao ni za kakav drugi posao sem da se dobro najede i napije i da legne negde u hladovinu i da spava. Tako je tavorio svoje dane živeći na očev račun. I kad stari kovač više nije mogao čvrsto da drži čekić u ruci, i kad vide da mu se primiče smrt, on reče sinu. Sine, ne znam na koga si ispao takav lenjivac. Ja sam uvek volao da radim i sve što imamo stekao sam svojim radom. A ti nisi još ni jedan groš zaradio i da znaš da ću te lišiti nasledstva ako ne zaradiš bar jedan groš. To bar nije teško, reče sin. Jedan groš se uvek može zaraditi. Kad misliš da nije teško, ti pođi i zaradi. Ako ga zaradiš, ostavit ću ti svoje imanje u nasledstvo. Ako li pak ne zaradiš, neće ti ostati ni jedan zarđali ekser. Zamisli se, sin ne zna šta da radi. Hteo bi da nasledi očevo bogatstvo, ali teško mu da radi. Jer nije lako zaraditi groš kad u svome životu nije nikada ni pokušao da radi. Sa ocem ne sme da se posvađa jer otac je takav, reč mu je tvrđa od kamena. Gleda to majka pa je žao sina jer kakav god da je ipak rođeni joj je sin. I ovako kaže sinu. Čuj sinđiću, ja ću ti dati groš, idi da se malo prošetaš pa se uveče vrati kao da dolaziš s posla i pokaži ocu groš. Sinu teško čak i da se pokrene s mesta, ali šta da radi mora da pođe. Uzme groš od majke, ponese bardak s vinom, pogača i sira, pa se uputi u šumu da u hladovini provede dan. I tako je sin po cel dan jao i pio, brojao ptici na nebu i valjao se po travi, a uveče se vraća kući, pa kaže ocu. Evo, oče, uzmi, nije mi bilo lako zaraditi ovaj groš, ne mogu leđa da ispravim koliko sam se naradio. Uzme otac groš u ruke, okrene ga, obrne, pogleda sa svih strana i baci u vatru. Ne, ti taj groš nisi zaradio. Sin samo sleže ramenima, reče u redu. Ako ne veruješ, ne moraš. Reče i pođe na spavanje. Sutradan majka da sinu drugi groš i ponovo ga uputi na brdo da se odmara. Ponovo donese sin da jede i pije, majka ga na polasku ovako savjetu. Dragi moj sine, ti možeš ako želiš i cijel dan da leškariš i da spavaš, ali kad se uveče budeš vraćao kući, potrči malo, makar stotinak metara, pa ćeš se uznojiti i zadihati. Tada će ti otac poverovati da si radio i priznaće ti da je groš tvoja zarada. A kad se uveri da si ispunio njegovu želju, odmah će preneti sve svoje bogatstvo na tebe. Žao lenjivicu svojih nogu, ali mu još žali da izgubio očevo nasledstvo. Uzme sve što mu je mati spremila za hranu, uzme drugi groš, pa pođe ponovo da se odmara. Od izlaska sunca pa sve do zalaska, leži lenjevac na travi, greje se na suncu, jede i pije, čeka da mu prođe vreme. A uveče kad je trebalo ići kući, stani sin da trči, jako mu nije bilo lako. Ali ipak pretrči skoro čitav kilometar. Kući stigne sav zadihan i mokar od znoja, jedva može da povrati dah, znoj s njega li u potnicima. Odmah legne na klupu i onako ležeći pruža ocu groš. Uf, što sam se umorio, baš sam se namučio oko ovog groša, reče, jedva se drži na nogama. Uzme otac groš od sina, opet ga obrne i okrene u ruci, pogleda sa svih strana, premesti iz ruke u ruku, zavrti sumnjivo glavom i baci groš u vatru. Ne, obmanjuješ me, reče otac. Nije ovo zarađeni groš. Ovo si ti od nekoga džabe dobio i uzalud si planinama trčao, samo si kalamana uzalud cepao. A lenština se samo smeška, baš njega briga za groš bačen u vatru. Ako hoćeš, veruj, ako nećeš, ne moraš, kaže i opet se zvali da spava. Spava leni sin slatkim snom, ali zato majka ne može oči da zatvori. Vidi ona da se starac ne može obmanuti i da samo novac propada uzalud, da sin od toga nema nikakve koristi. Sutradan opet otac kaže sinu. Čuj sine,
Ako zaista želiš da dođeš do mog bogatstva, da budeš moj naslednik, onda moraš istinski da zapneš i da zaradiš groš, jer ti inače neće ostaviti ništa u nasleđe. Pođi pa zarađuj po aspro dve, vajde ćeš za nedelju dana zaraditi jedan groš. I šta da radi? Mora Lenština najzada da se odluči na rad. Prioni na posao, pa nekoga posluša, nekome donese nešto, nekome cepka drva i tako, aspru po aspru, prikupi sitnine za jedan groš. Dođi pred oca i stavi na sto čitavu pregršt sitnog novca. Opet uzme otac novac, okreće ga sa svake strane, zvecka njime, pa hop, celu pregršt sitnine u vatru. Ne, sine, kaže, opet si me obmanuo, ti ovaj novac nisi zaradio. Al sine, od trpe toga beš uvredilo. Odmah jurnu kvatri, golim rukama stade da vadi iz nje svoj novac. Čak razgrće rukama žar, samo da bi poslednju aspru izvukao. Šta to radiš, oče, govori i plače sin. Ja sam čitavu nedelju savio leđa, od ranog jutra do pozne noći ne bi li ovo zaradio. Još me bole noge od ruke i rada, i ti taj novac kao da je đubre bacaš u vatru. Pogleda ga otac i ovako kaže. E, sada ti verujem da si taj novac zaradio. Tuđeg novca ti nije bilo žao, tuđi novac je jeftin, a novac do kojeg si došao svojim trudom, njega ti je žao. Tako je to u životu, sine. Ali zapamti, ako budeš radio, imaćeš i novac i svega što ti treba, a ako ne budeš radio, ni tuđi ti novac neće pomoći. Tuđ groš nema vrednost. Takav je savet dao stari kovač svome sinu, ostavivši mu sve svoje bogatstvo i posle toga sa vladan starošću spokojno umre. A sin je nastavio da se trudi i ne samo da je svojim radom sačuvao očevo bogatstvo, nego ga je i uvećao.